U okviru još jedne akcije obavljanja preventivnih pregleda koju organizuje Ministarstvo zdravlja, Opšta bolnica Paraćin vršiće preglede bez zakazivanja u nedelju 26. maja. Ovom prilikom Paraćinci će moći da prekontrolišu krvni pritisak i hormone štitaste žlezde, dok će na odeljenju fizikalne medicine biti organizovani i pregledi za decu. Opšta bolnica Paraćin će organizovati preventivne preglede, znači u nedelju 26. maja od 8 do 17. biće organizovani pregledi, znači na internom odeljenju će se raditi merenje krvnog pritiska i pulmološki pregled. U laboratoriji će se odrađivati krvna slika, FT3, FT4 i TSH. I novina je da će na odeljenju fizikalne medicine biti pregledana deca predškolskog i školskog uzrasta, znači pregledat će se lokomotorni sistem, prvenstveno kičma i stopala zbog velikog broja deformiteta školske dece. Ovog vikenda, tačnije u nedelju od 8 do 17 časova, mogu doći svi zainteresovani, a prijem će se obavljati na internom odeljenju i na odeljenju fizikalne medicine. Pravo na preventivni pregled imaju svi građani, bez obzira na zdravstveno osiguranje ili uput. Direktor Opšte bolnice Paraćin Saša Bacić pozvao je sve građane da dođu, odrade pregled i vode računa o svom zdravlju. Glavni punkt za upis svih pacijenata će biti na internom odeljenju, sem dece koje će ići direktno na odeljenje fizikalne medicine. U odnosu na prošlonedeljne preventivne preglede, kada je pacijentima bilo omogućeno da kontrolišu krvnu sliku, odrade EKG, merenje krvnog pritiska i ultrazvuk stomaka, ovog vikenda će moći da prekontrolišu i hormone štitaste žlezde, kao i pulmološki pregled. Velika posećenost preventivnim pregledima ukazuje na brigu o zdravlju naših sugrađana, a zanimljivo je da je prošle nedelje, tačnije 19. maja, odrađeno čak 132 ultrazvučna pregleda stomaka, a na preventivni pregled je došlo ukupno 177 Paraćinaca.